Nosilac liste Crno na bijelo na izborima u Crnoj Gori Dritan Abazović izjavio je da će, ukoliko se u budućoj vladi Crne Gore nađe na dnevnom redu pitanje povlačenja priznanja Kosova, biti protiv toga. Naravno da ćemo biti protiv, a mislim da se to pitanje i neće naći na dnevnom redu, zato što je to nešto što smo završili. Ne treba se vraćati u prošlost, rekao je Abazović. Dodao je da očekuje bar i da Beograd i Priština u doglednom vremenu nađu zajednički jezik i dogovor koji bi smirio tenzije i omogućio proces pomirenja. Mir nema cenu, ovde svi žele mir, nikome ovde nije do rata nego do života, biznisa, dodao je Abazović. Lider liste koja odlučuje o budućoj vladi Crne Gore na spekulacije da će teško formirati vlast sa Demokratskim frontom i da će se pridružiti DPS-u Mila Đukanovića, kategoričan je da do toga neće doći. Naša platforma je od početka jasna, za nas su glasali ljudi koji žele promene. Promene su se desile i mi to nećemo izneveriti. Uprkos stotinama poziva, uprkos hiljadama poruka koje sam primio u prethodnom periodu, uprkos pozivima iz međunarodne zajednice, pozivima mojih kolega iz regiona, dajem reč da Dritan Abazović i koalicija Crno na bijelo neće podleći ni jednom pritisku, kaže Abazović. Upitan koliko će biti teško sastaviti novu vladu, kaže da će biti teško i izazovno jer se prvi put dešavaju promene, dodajući da se ništa neće desiti preko noći jer treba doneti prave odluke. Cilj je da se razlikujemo po svemu, da radimo u interesu građana, da ne budemo bahati, da ne budemo rasipnici, da ne budemo posvećeni ličnom interesu, da budemo stručniji, efikasniji, da budemo pomiriteljski nastrojeni prema svim verskim zajednicama i da budemo drugačiji po svemu, rekao je Abazović.